Dobar dan, gledate Scenu. Manekenka Ivana Korab pojavila se na premijeri predstave u kojoj igra i Katarina Radivojević. S obzirom na to da se i privatno znaju, pitali smo je kakva je Katarina kada se ugase kamere. Vrh. Ja je obožavam. Ja je obožavam. Dobro, taj njen temperament, to je njena energija. To prosto ljudi koji je znaju uživaju u toj njenoj energiji. Ivana godinama unazad živi i radi u Americi. I dok u zemlji preko okeana obožava da vozi i snima se u isto vreme dok peva srpske pesme, ovde to ne radi. Evo i zašto. Pa ovde ne, zato što ovde nemam ono što mi je zakačeno za staklo, tako da se ovde trudim da se ne snimam dok vozim. Ovo je bila još jedna scena. Doviđenja.